Pomenula sam da Prijovićku upoređuju sa Cecom, a naišla sam skoro na Junaci doba zloga. Si gledala to? Ili ti možda poznato neka emisija? Gledala sam emisiju u kojoj su se bavili Cecom. Baš o tome hoću kažem. U jednoj epizodi su pričali o njoj i dosta negativno, što meni je neko preporučio to, ali nisam baš očekivala da će toliko da je ispljuju. Prvo što me nateralo na razmišljanje, zapažanje da je ona, kao i još neke velike estradne umetnice, na početku karijere bila s moćnim muškarcima. Pa me i onda inspirisalo da potražim o kome se sve to radi. Da proguglam koji su to još, na koje to još ličnosti misle. I posjetilo me na Kardašu i Ćandu iz naše prve epizode. Ali i Bogatog Karića. Mislim, bogati po tome je moćan. I znala sam da ima neka veza između estrade i kriminala, pa sam potražila neki članak i evo koga Blitz navodi, mada ja za ove kriminalce nisam čula. Ana Nikolić i Miša Banana. Mm-hmm. To je valjda ona pesma Mišo moj o njemu. Dobro, Mišo moj je Oriđiđi Marina Tucaković napisala za svog sina koji je preminuo, ali Ana peva misleći na Mišu Bananu. Lepa Lukić i Ljuba Zemunac. Nemam pojma. Goca Božnovska i Šijan. Da, dobro, za njega znamo. Onda ne znam, Dara Buomara, Jelena Kostov, tako dalje. Pevačice vole kontroverzne biznismene. Ajde, bit ću fina i ovaj put. Ova epizoda koja govori o Ceci, govori o njenom braku s Arkonom i tome kako je on kupio njenu karijeru i taj njen imidž. Ne znam koliko uopšte možemo da pričamo o tome, iako smo majušni podcast, obzirom da je ona tu emisiju, tu epizodu bar, uspešno skinula gde je već postavljeno sa interneta. Ima na YouTube. Pa nešto je ona tužila i dobila. Zahvaljujući toj emisiji naučila sam kako ilegalno prodavati fudbalere. Nisam znala kako to funkcioniše. Sada znam kako funkcioniše cijela schema, sve mi je jasno. Ukoliko vidite neke sumnjive radnje od strane mene, time se bavim. Ali da, ta emisija jeste na YouTube, ja sam je tamo gledala, ali da li je bilo na N1 ili gde već, da je tražila da je skinu, da je ne prikazuju na televiziji ili tako nešto. Pretila je tužbom da bi zaštitila svoj lik i delo, to su poslije i stavili u tu epizodu. Ili dok je pripremana epizoda, nešto je bilo, nešto je ona tužila. I na kraju je ta epizoda uklonjena. 10. jun, ja u zatvoru. I onda ide pesma Tako mi malo treba da te prezirem. I moram da vam pročitam fantastični pasivno-agresivni opis ove epizode na YouTube-u, znači oduševila sam se. Kaže, Ceca je postala nedodirljiva institucija poput Svete Krajeve u Indiji. Dobrim delom zahvaljujući i mitu koji su novinari o njoj gradili. Oni su od nje napravili heroinu sa oreolom udovice srpskog patriote. Nema faktički medija u zemlji pa ni u regionu koji u redovnim intervalima nije plasirao detalje životopisa simpatične siromašne devojke iz neke srbijanske vukojebine, kako osvaja svet, živi srpski košmar i ostvaruje američki san. Pleni glasom i oblinama, srlja i zabranjene ljubavi u vezu sa tipom kog će suparnički klan ubiti, udaje se za misterioznog kriminalca koji je, bez obzira na ratne zločine i srpski patriota, postaje brižna majka koja odgaja decu kojim su ubili oca, vaskrsava iz pepela i posle zatvora postaje majka nacije i simbol srpstva. Isuse, daj mi lavilje srce! To je to. Mnogo mi se svidjelo kad sam pročitala. Znači, ne mogu ja to čitanjem da dočaram kako sam... Pa, brate, mi smo se sad zamerili, Anđela. Kao da nije dovoljno što smo se zamerili Jeci, mi smo se zamerili i Ceci. Da vidimo čiji će fanovi više da nas napadnu sad. Kažu da je Dragana Mirković bila jedina ozbiljna konkurencija tada kada je počinjela i da je Arkan rešio da ne puštaju njene pesme na radiju, zbog čega se ona neko vreme povukla. Rešio u smislu potplatio ili tako nešto. U smislu što rešio? Dragana Mirković se odselila u inostranstvo, ali verovatno zato i jeste osnovala posle, pomenula si malo pre, DM Sat. Da. Meni to zvuči kao da je iz inata. A neće da me prikazujete, ja ću da se prikazujem 24 sata dnevno. Mada nisam gledala, ne znam da li stvarno prikazuju samo njene pesme. Ali znam da se stalno čuju njene pesme. Ja ne znam iskreno. Znam da postoji, da pušta muzika, ali ne znam repertoar. Moram da priznam da iz svega što sam pročitala o njoj, o Ceci, ako je uporedimo sa Karleušom, Ceca ispada mnogo gore. Mislim, naročito kad pogledaš ovaj dokumentarac.
Jedino što se Ceca posle u javnim raspravama s Karleušom ponašala nekako dostojanstvenije, kako se kaže, dostojanstvenije. Pa da. A Karleuša nekako zabadala nosu svuda i iskorišćavala to što je uopšte stavljaju u istu kategoriju sa Cecom, koja je, eto, koliko godina, jedna od najvećih eksternih pevaljki. Niko tu nije fin. Pa da, ali ko je finiji? Ili bar opet to moje neko mišljenje, jer Karleuša mnogo priča, stalno priča. Pa da, ajde da kažemo da jedna je bila u zatvoru, a druga nije. Recimo, neko stane na tome, da. A si ti možda gledala njihov reality? Ceca i deca? Pa ne gledala, ali kao videla. Zahvaljujući TikToku znam sve. Ja mislim da sam gledala na Dailymotion ili tako nešto, te dostupne epizode. Više iz radoznalosti, da vidim, pošto znam da pokušavaju da budu kao Kardashianovi, kao i... Da, to sam ukapirala. Kao i ovi... Adaktari. Pa onda da vidim ko ima najviše šanse da bude kao oni. Ali ne znam, adaktari su toliko loši da... Nije kod nas, neće reality takvog tipa da uspe, zato što Kardashian... Nije to bogatstvo. Da, prvo što je bogato, drugo što je bilo mnogo neprijatnih situacija u Kardashianovima koji su oni htjeli da prikažu, jer jel te mamađer Kris Jenner i nema toga. Počelo je od jedne neprijatne situacije. Da. Nije ih strah da pričaju, odnosno bar ih pre nije bilo strah da pričaju o takvim čudnim stvarima i lošim i dobrim koje se dešavaju u njihovoj porodici i da to prikažu. Kod nas to neće da se desi. Svi hoće samo da se prikažu u najboljem svetlu i da opet nekako budu zanimljivi, što mislim da nije formula za uspjeh. Iako ko kapiram, opet kažem nisam gledala, ali eto tako nešto kad izađe za adaktare. Oni su sebi stvorili ličnost, jel tako? To nisu njihova imena. Ili tako jesu? Ne znam da li je tako, ali tako sam čula. Da su oni napravili sebi i image, mislim, i ta imena su dali sebi i kako kažem, iscenirali svu tu dinamiku. Da. Ceci deca isto pokušava celu porodicu da uključi. Ne mogu da pa se tako... Što? Ceci deca, mrtva ozbiljna. Meni se sviđa taj naziv. Ceci deca su... pokušava da uključi celu svoju porodicu, pa su tako pojavljivali puno i Cecina sestra i njena deca. Da, i Lidija i Lidina deca. I na neki način jeste nekako wholesome, ali ne dešava im se toliko nešto uzbudljivo. Pa to kažem, nemaš ti tu, mislim šta ne znam da prepričam sad ništa što je bilo, a izlazilo mi je više klipova. Sem što se rađuju deca. Da, znači trebalo bi da znam nešto da kažem o nekoj epizodi, nemam ništa.